Milorad Mandić, šef gradilišta, juče sam prolazio ovde, vaši radnici su radili, dakle koristi se svaki dan i subota i nedelja da se radi. Jeste nešto, mi eto, u principu koristimo ne iz tog razloga subota, nedelja, nego zato što je manji intenzitet saobraćaja, tako da ti radovi koji zahtevaju angažovanje malo jače neke mehanizacije u ovoj zoni, dok sad još nije kompletno obustavljen saobraćaj, trudimo se da to završimo kad nema mnogo gužve. Mi smo odavde gledamo ka semaforu, sad se radi na ovoj levoj strani ovde. Da, sad se radi na levoj strani, to je druga deonica zamene vodovodnih cevi. Sad je trenutno iskopan rov, urađena je posteljica, ljudi se polako pripremaju da montiraju vare cevi. Spustit će ih u rov, ispitati, polako da radimo zatrpavanje, tako da... Koliko će vremena biti potrebno za ovu levu stranu? Preko sutra će biti rov doveden, znači, na nivo kolovoza. Posle toga ostaje još par nekih pripremnih radova, dan, dva za pripremne radove, tako da od četvrtka očekujemo potpunu obustavu saobraćaja i završetak svih ostalih radova. To ću vas posebno pitati. Ajmo da zaokružimo desnu stranu. Šta je tu sve urađeno? Na desnoj strani urađene su vodovodne cevi, urađen je dole niže preko raskrsnice, urađen rov zamenjene vodovodne cevi, postavljena nova instalacija i urađen je parking putničkih automobila, znači tu je niša za četiri parking mesta podužnog parkiranja. Ovamo sa druge strane raskrsnice urađena je niša za kontejnere, urađeni ivičnjaci, nisu u celoj zoni urađeni ivičnjaci baš zbog prekopavanja, jer kad budemo došli u zonu izgradnje ove elektroinfrastrukture, znači za povezivanje i napajanje semafora, morat će da prođe sve kroz raskrsnicu i kroz lepeze, zato sad nismo radili ivičnjake. To kad budemo prošli sa rovovima, onda će. Vi ste mi najavili da bi četvrtak trebalo da bude dan kada ćete zaustaviti saobraćaj i koliko se ja razumem u to, tada bi krenuli oni glavni radovi. Tako je. Glavni radovi bi trebali da krenu od četvrtka, po dobijanju svih saglasnosti od sekretarijata za saobraćaj, od saobraćajne policije, kad nadležni dođu, obiđu tu novo postavljenu saobraćajnu signalizaciju i kad dobijemo zeleno svetlo, mi krećemo s intenzivnim radovima, onda ćemo zaustaviti saobraćaj u ovoj zoni, neće biti kretanja, tako da možemo da krenemo ozbiljnije, da završavamo tu infrastrukturu i sve preostale radove na kolovoznoj konstrukciji. E šta tu prestoji sve da se radi? Pa trebalo bi da uradimo još sad ovo povezivanje semafora, znači to su rovovi za napajanje semafora, montaža, izrada novih betonskih šahtova za vodovod, izrada temelja za semafore, radovi na kolovoznoj konstrukciji preostali, to je asfaltiranje, izrada nosećeg sloja i sloja asfalt betona završnog, tako da u principu to su ti svi radovi na kolovoznoj konstrukciji. Posle toga stede radovi u završnoj fazi, to su radovi na iscrtavanju horizontalne signalizacije, na postavljanju stalne saobraćajne signalizacije i montaže same svetlosne signalizacije, to je semafora. To se ja iskreno nadam da ćemo moći da radimo bez opterećenja, to jest bez zaustavljanja saobraćaja, da ne bi... Koliko bi dana bio saobraćaj tu zaustavljen? Pa bit će tu saobraćaj zaustavljen sigurno dve i po tri nedelje. Dve i po nedelje će trebalo bi da bude. Znači, zavisnosti i od vremenskih uslova, jer gro tih radova, pogotovo radovi na kolovoznoj konstrukciji što se tiče asfaltiranja samoga, ne može se raditi baš u neko vreme kad je intenzivno hladno ili kad ima padavina. Da. Milorade, ja se sjećam, bila je nedelja jutro kada ste otvorili gradilište i počeli da radite. Tada ste mi kao sada uz osmeh rekli da će vam biti potrebno 60 dana, da ste spremni. Tu su Deneza i termoinženjering, ima i podizvodjače iz Pirota. U kom smo danu trenutno? Pa trenutno smo mi, evo da vam kažem, na nekom 18. 19. danu radova. Toliko je prošlo? Pa da, toliko je prošlo, ali praktično najgori deo, najgora faza je prošla. To je ovi rovovi za vodovod. Imamo još ovu fazu raskrsnice, tu sad ima po dobijanju ovih uslova javnih preduzeća i dobijanje trase kablova, ima gomila... Samo da ne naiđete na neke nepredviđene kao za vodu što je bilo. Pa mi smo naiđe, to je sve do duše, da vam kažem, koliko toliko jeste ucrtano i moramo paživo tu kopati, nismo mi tu neiskusni što se toga tiče, zato to polako paživo radimo, ne želimo sad nikoga u ovu zimu ni da ostavimo ni bez vode, ni bez struje i eto, zato paživo radimo. Kako izgledati semafore? Hoće li to biti neki drugačiji od ovih koje imamo u Pirotu? To će biti klasična svetlosna signalizacija.
4 semafora, tako da u principu to mogu malo detaljnije objasniti ove moji kolege elektroinženjeri koji budu, njih ćete kontaktirati kad budu krenuli sa montažom. Ima vremena kad dođe vreme za tako to. Tako je. Hoćemo li poštovati dinamiku? Dinamika mora da se poštuje. Čak i pre roka. Pa, i ono što moramo kažemo to je da ne možete da se požalite na vreme. Ne možemo da se požalimo na vreme. Vremenske uslovi, okej. Okay. Vreme je u redu. Piroćanci koliko toliko saobraćaju pažljivo u zoni raskrsnice, tako ne pravimo vam velike probleme. Nema toliko problema, malo pa neki parkiran automobil, ali ajte to šta je tu, eto, to rešavamo u letu, što se kaže.